mala šansa da se dobije nogu. Da. Geroj se snimio ovaj. Pa, uključio sam, mislim da je snimio, ne znam, ne mogu ti reći. Ja, Kondić, ovo je definitivno snimljeno. Za 150 kuna je ovaj mjesec, je peti. A prošli ti ja isto nisam. To ne znam. Da daj 150 pa mogu bomo vidjeli sljedeći put, ne? Idite na sugu. Kaj? Idite na sugu. Da. Pa da, okej, pa ne, pa na cugu, da. Ne, pa na cugu, kaj? Koliko je?